Uvaženi predsedniče Narodne skupštine, reklamiram povredu Poslovnika, član 107. stav 1. Jedino je bilo moguće da u ponoć organizujemo sastanak sa kandidatima za ministre, gospodine Stefanoviću. A vi kažete da je to u redu. Govorite kako je to u redu i kako nemamo pravo da ukazujemo na povredu Poslovnika. A ako se slučajno budemo javljali i ukazivali na povrede koje konstantno činite, da ćete za to da nam dodeljujete opomene i pretnje. Mogu samo da vas pitam da li zaista mislite da će to da nas spreči u našoj nameri da pokažemo Srbiji šta zapravo vi radite? Pa Stefanoviću, da smo vas se plašili i da se Demokratska stranka plašila vas, a gospodin Vučić bi i dalje bio ministar informisanja. Ovo bi mu bila 14. godina za redom. Da smo se vas plašili, Marković bi dalje bio komandant Arkanovih Tigrova ili prvi zamenik komandanta. A ovo čuveno nadahnuće gospodina Markovića, koji vam konstantno asistira u vođenju Narodne skupštine, me i ne čudi, s obzirom da je danas iz budžeta odobreno oko 30 miliona gradu Jagodini. Pa mislim da treba da se zapitate malo o načinu na koji se obraćate narodnim poslanicima u ovom domu. Hvala.